Let's go. Nataša, šta te je natjeralo da u petoj deceniji kreneš da se spremaš za bikini fitness takmičenje? Pa ovako, zapravo, to i nije bila moja ideja, već ideja mog trenera, inače tvog bivšeg trenera, kao što znaš, Nenada Koleva, s kojim sam ja ostala u kontaktu nakon što ste vi imali onu saradnju, onaj challenge kad ste radili ovdje u Comtrade-u. I predložio mi je, eto, gledajući neke moje fotografije, da me on spremi za takmičenje državno koje je u oktobru. Pitao me koliko imam godina, rekla sam da punim ove godine 44 i rekao, eto, taman, znači možeš da se takmičeš u kategoriji od 40 do 44 godine. I tako smo počeli nekako neobavezno, skroz, bez ikakvog plana. On mi je dao ishranu, ja i dalje treniram sama i eto tako polagano se spremam. Koliko sad ovaj režim remeti tvoj neki normalan režim života? S obzirom da imaš dvoje dece, treba stići školu, držiš treninge na Tašmajdanu, držiš treninge ovdje u Comtrade-u, treba da radiš svoj trening? Pa, dosta mi remeti život, zato što kao prva ishrana je jako zahtevna. Mislim, i ranije sam ustajala u 5.30, ne bi li spremala obroke za sebe za taj dan, pošto sam cijel dan van kuće. A sada je utoliko zahtevnije što sve moram da merim na grame, jel tako, i što ne mogu da jedem šta hoću. Tako da je sve stvar dobre organizacije i može sve da se stigne ka čovjeku. A reci mi, da ljudi ne pomisle da si ti samo jednog dana ustala iz kreveta i rekla sad ću ja se takmičim u bodybuildingu da treniram, ti si skoro više od 30 godina u sportu, bila si gimnastičarka. 37 godina. Čime si se još bavila osim gimnastike? Pa kao jako mala sam se probavila gimnastikom, bila sam reprezentativka i sportista godine u 10. godini, kad je i Mateja Svet bila sportista godine, da, jako davno. Već sam otkrila godine, tako da nema veze. Zatim sam upisala nakon toga baletsku školu, krenila sam putem moje najbolje drugarice, pošto nisam znala što da treniram posle gimnastike, nekako mi ništa nije bilo dovoljno. Upisala sam čak i srednju baletsku školu i to bez ikakvih problema. I onda sam se igrom slučaja zbog situacije u cijeloj zemlji preselila sa roditeljima u Južnoafričku republiku i tamo sam otkrila fitness i moju veliku ljubav, jel, postala je velika ljubav. Zanimljivo da si radila i kao model, pitali smo te na naslovnim stranama magazina u Južnoafričkih novina. Yes. Pa reci nam malo o toj temi. Pa jeste, negde oko 18. godine me je jedan agent vrbovao u nekom noćnom klubu, recimo, da dođem da probam da se isfotkam. I tako sam počela neobavezno se bavim modelingom, mada to nikad nije meni bila prva ljubav, uvijek sam najviše volila da treniram. I uglavnom sam imala problem što sam bila previše mišićeva za pravu manekinku, ali eto, igrom slučaja, baš zbog te moje figure sam osvojila takmičenje 98. godine na nacionalnom nivou. Bila sam Miss Bikini Južne Afrike, ali ne u fitnessu, nego u beauty contest je bio pitanje. Super, Tamar, znači imaš, što se kaže, neko iskustvo od ranije. Evo sad, 29. maja očekuje se zemljotres u Zemunu, Kup Srbije u bikini fitnessu, izlaziš na to prvo takmičenje kao neka uvertira pred šampionat Srbije koji će biti u oktobru. Kakva su tvoje očekivanja, jel imaš neku tremu, jel si uzbuđena za što ćeš malo da nastaviš? Pa iskreno, ja sam veliki tremoroš, jer sam veliki perfekcionista. I negde smatram, i slaže se i moj trener, da nisam 100% spremna za ovo takmičenje, tako da smo se praktično prijavili sada, baš kao što si rekao, kao uvertira za oktobar. Ne bi li videla kako to izgleda, kako izgleda scena, svetlo, kako je raditi onu koreografiju pod tim pritiskom i prosto da se upoznam sa ljudima, pošto sam potpuno nepoznata na ovoj sceni. Evo, za kraj samo da kažemo, pošto je ovo samo prvi deo intervjua s tobom, neko upoznavanje, pravit ćemo još priče, da kažemo ženama da dobra ishrana i trening mogu svašta da učine, da ne bi počeli komentari kako možda koristiš neka nedozvoljena sredstva, ovo sve je prirodno što vidite, samo ishrana i trening, evo. Kaži nam ti nešto o tome. Pa evo, od suplemenata da kažemo, uzimam i to od skoro, od pre mjesec dana, samo proteini, to je to. Dakle, ceo život se bavim sportom, čak i u trudnoćama, obe trudnoće sam iznala u teretani praktično. Dakle, samo rad, trud i disciplina, to je to. I neka umerenost u ishrani. Dakle, nikad se nisam uzdržavala ni od čega. Uvijek sam jela šta sam želela, samo sam gledala da budem umerena. Toliko. Još jedno pitanje za kraj. Radiš u Comtrade-u i oni su ti pružili pomoć, što se kaže, za takmičenje.
moramo njih da pohvalimo, stvarno se izušli susreti i naravno da pozovemo ako neko želi da pomogne što se tiče suplemenata, može da se javi i nama. Može uvek, naravno. Kao što znaš, Comtrade inače pozdravlja sport i zdrav život, kao i naš vlasnik firme, je li tako? Tako da sve je to ovako zajedno jedan lep komplet i hvala im na ovoj pomoći.